Čestitke. Hvala. Svega. Sada kada je sve prošlo, možeš li da nas provedeš kroz povredu, svoje razmišljanja, dane, terapije? Evo, Goran nam je rekao 97% igrača bi u tvojoj situaciji se povukao. 97? Da, tačno rekao 97. Baš to je. Pa, razmišljao sam evo ove dve nedelje da li hoću nešto da pričam javno o tome, to jest da li želim nešto da objavim na društvenim mrežama ili ne, i odlučio sam da želim, tako da ću objaviti u narednih nekoliko dana i neke slike i stvari i objasniti malo podrobnije kroz šta smo sve prolazili u tom kontekstu. Mislim, sad, ajde, ne zvuči ovde neka patetična priča, mislim, ja sam osvojio turnir i znam, ali prosto zato što i pre dve godine je jedna vrlo slična situacija se dogodila i ljudi i dan danas sumnjaju i ismejavaju i govore svakakve stvari, i onda nekako osjećam ipak potrebu da pokažem i dokažem neke stvari. Prosto, ne toliko zbog njih, koliko zbog sebe. Jer je sad ipak već drugi put da prolazim kroz nešto vrlo slično ovde i neki komentari i tako da kažemo, izjave se ponavljaju. I to mi malo smeta. Tako da u tom kontekstu ćete sve saznati blagovremeno za koji dan. U tom smislu, sama činjenica da nisam trenirao ni jednom između mečeva govori dovoljno o tome da sam imao nešto što sam morao da adresiram na pravi način da bi mogao sebi da dozvolim da se oporavim za naredni meč. Jer da je to toliko bilo malo i, da kažemo, ne, kako bih rekao, pa neznatno opterećujuće za mene fizički, verovatno bi imao treninge između, mislim, nekako logika stvari, jer ja mislim da nikad nisam imao u životu ovakvu situaciju gde baš ni jedan put nisam odigrao trening na te dane kada nisam imao meče. Baš ni jedan put. I to je onako, mislim, ispostavilo se kao dobra odluka, ali s druge strane, moram priznam da kao profesionalni teniser nije baš idealno, jer postoje stvari na kojima bi voleo da radim. Barem da je pola sata, znači nešto specifično, neki udarci, neke situacije, neka priprema za narednog protivnika. Ali eto, čak me je moj tim u poslednjih 4-5 dana zaustavljao. Ja sam hteo da izađem na teren, ali oni su rekli ne. Tako da sam ja to ispoštovao i eto, kažem, ispostavilo se da je dobra odluka, jer stvarno je bilo dosta naporno, mentalno pre svega, sa dolaskom u Australiju nakon onih prošlogodišnjih događaja, pa povreda, pa onda ova situacija sa ocem i tako, mislim, nekako su se stvari nagomilale, nekako baš ne u idealnim trenucima, ali upravo to je ono što je meni baš trebalo, jel tako? Bog mi je uredio stvari onako kako je trebalo da bude i kroz šta sam trebao da prođem. Tako da ja to na taj način gledam i stvarno, mislim, ovo nije pitanje, sad da kažemo, vere ili bilo čega u tom kontekstu religija, i da kažem, nego ovo je stvarno moje najiskrenije onako iz duše mišljenje i saznanje, to je da mislim, ja verujem u Boga čitav svoj život, ono, veliki sam vernik u tom kontekstu i verujem u božanstvenu energiju, u anđele, čuvare i njihovo prisustvo i njihova pomoć i podrška na ovom turniru je bila kao možda nikada pre. A to pričam upravo zbog svih ovih dešavanja sa telom i sa povredom. Jer Goran nije lupio ono što je rekao za 97%, jer on zna kakvu povredu sam imao i zna šta to znači u sportskom smislu. Tako da stvarno samo dragi Bog mi je dozvolio da budem ovde sa vama i da izdržim ceo turnir. Male, teško je naći reći čestitke za ovaj monumentalni uspeh i nadam se ćemo održati tradiciju da se slikamo zajedno sa ovim trofejem. Može. Super, hvala ti. Dozvoli. Rekao si da
si na teniskom terenu ne samo zbog sporta, nego i zbog spoznaje sebe samog. Šta bi Novak Djokovic iz šampion iz 2023. rekao Novaku Djokoviću iz 2022. Dođi u Australiju. Biće sve okej. Pa, znaš šta, kako sam prošle godine napustio zemlju, kako sam se osjećao, nije bilo dobro. Ali je to prošlo. I kao što sve u životu prolazi, tako i prođu neki ovako teški momenti i iz njih izvučeš neke pouke. Mislim, ja se trudim da izvučem neke pouke i da izađem iz takvih iskustava jači, snažniji, sposobniji, motivisaniji, i to je bio slučaj. Mislim, to nije kliše, ali to stvarno jeste tako, da čovjek jednostavno u ovakvim situacijama mora sebe da istrenira do te mere da bude potpunosti posvećen samo onome što treba da uradi. I ti kreiraš svoju sudbinu i svoju realnost. Tako da ja nisam stvarno puno vremena uopšte posvećivao spekulacijama ili bilo čime vezano i za povredu i za oca i za ovo sve što se dešavalo. Trudio sam se da budem u svom nekom filmu, u svom svetu, i to mi je dalo rezultat. Na jedan ili drugi način neke stvari dođu do mene u nekoj meri. I naravno da mi nije prijatno. Mislim, čovjek sam na kraju krajeva od krvi i mesa, i onda takve stvari me onako dotaknu, i pogotovo kad mi neko oca na taj način dira. I potpuno nezasluženo, mislim, ali to je jednostavno naslanjanje na neke stvari od pre, mislim. Da možda neko drugi u mojoj situaciji, ovako, ovo bi prošlo za 2-3 sata. Ali dobro, to je, mislim, sudbina, po znacima navoda, to je nešto što je kao životno iskustvo meni dodeljeno, kroz što ja moram da prođem, i što je meni neophodno, jer to sam ja. Ja, verovatno, prosto mi takve situacije dozvoljavaju da izvučem iz sebe nekako isprovociraju da u pozitivnom smislu da izvučem iz sebe maksimum, u svakom smislu. I onda ono što kažu iz inata da se odigra kako treba. Čestitam. Što bi rekli, not too bad. Da, not too bad. 22 Grand Slam titule, malo pre je Goran rekao, 22-22 kao neki rukometni meč, i sad se selimo u Rafinu kuću u Pariz, vidjet ćemo šta će tamo biti. Koliki je tebi sad tu pritisak, koliki će uopšte biti, 23 ima šanse da budeš ono najbolji svih vremena? Sad više niko neće moći ništa ti kaže. Pa, ja sam za sebe najbolji. Uvek bio i uvek ću biti. Ta diskusija u kontekstu ko je najbolji svih vremena, to je teško definisati, jer, mislim, rezultati govore dovoljno. Mislim, i rezultati trebaju budu merilo. S druge strane, opet, dosta je drugačiji tenis sada nego što je bio pre 20, 30, 50, 70 godina, i mnogi igrači tada nisu ni isputovali sa Grand Slamove i tako, mislim. Ima tu mnogo različitih faktora koji trebaju se uzmu u obzir kada se priča o tome ko je najveći i tako dalje. Mislim, ja samo što sam u deo te diskusije je već ogromna čast i zadovoljstvo u tom smislu. Pritisak je sastavni deo profesionalnog sporta i pritisak je privilegija. Pritisak je nešto na što sam ja navikao, nešto bez čega ja ne mogu da igram. Prosto, mislim, gde god da se pojavim, na kojem god turniru, pogotovo Grand Slamovima, naravno, zbog ove trke s Nadalom, je pritisak ogroman, mislim. Jer ne znam se ko će da dogura više, koliko će to da traje, koliko ćemo mi igrati. Tako da, mislim da je sjajno za naš sport, da smo i on i ja i dalje sposobni da osvajamo Grand Slamove i da se borimo za najvišu poziciju na svetu. Mislim, priča se puno gotovo samo o Grand Slamove, treba malo da se priča i o tome poziciji broj 1, jer po meni
ne može svako da osvoji Grand Slam, naravno. Grand Slam je, da kažemo, ajde, vrhunac sporta. Ali biti broj jedan na svetu u tolikom nizu je ipak nešto što je po meni, mislim, naravno, iz mog iskustva, ja sam pristrasan pa moram o tome pričam, je nešto najzahtevnije. Tako da u tom kontekstu mi je izuzetno drago što sam se opet vratio na tu čelnu poziciju. S obzirom da sam oborio taj rekord za najduži broj 1, naravno, kako bih rekao, i dalje mi godi što sam tu i uvek je to jedan veliki cilj, ali nije toliko veliki kao što je nekad bio. Tako da mi je drago što je to došlo kao posledica osvajanja Grand Slema i nizanja dobrih rezultata u poslednjih nekoliko meseci prošle sezone. Što sam je rekao pred Pariz? Od 1. januara se okreće novo list, pa ćemo da vidimo koja će biti najbolji na svetu. Kada je to bilo? Kad smo pričali na Gemaksu pred Pariz. Pa dobro. Slušaj ti mene. No, please. No, wait, three more. One, there, and you. Yeah, me? Yeah. Okay, zdravo. Čestitam. Upoznala sam ženu koja je član NOL FM. Dobro. I ona je došla i u Australiji čak iz države Maine. Sa svim na istok iz Dobro. Amerike. Pre ove nedelje nije nikad videla uživo tenis, teniski meč, niko. I nije putovala van zemlje za 40 godine. Nije ni imala pasoš. Došla je da vidi tebe. To nisam znao, evo, prvi put čujem tu priču. Okay. Hvala što si mi skrenula pažnju. Pa šta tebi znači? Pa pogledat ću kome reči, jer stvarno tako lepe priče me zaista onako nekako ispunjuju i veoma sam zahvalan, jer podrška koju sam imao ove godine je stvarno nešto neprikosnoveno, nešto najlepše. Mislim, imao sam podršku uvek u Australiji od puno ljudi, pogotovo srpske zajednice, ali naravno i svih ostalih. Video sam da ima puno ljudi iz Kine, iz Azije i tako dalje koji su došli da me podržavaju i hvala im puno na tome. Ove godine stvarno, mislim, ovo što je bilo na stadionu i van njega na trgu, verovatno najlepše, najviše, najjače, najglasnije ikada. I mislim da su i oni prepoznali važnost ovog trenutka i ove godine s obzirom na prošlogodišnje događaje i one kako su hteli da budu tu za mene, da mi daju krila, a to su upravo i uradili. Tako da stvarno iz srca im hvala. Nole, sve čestitke na kolosalnom uspehu. Zaista, ja ne znam šta bih rekao, ali što se tiče toga. Što se tiče žene koje je Ana pomenula, danas je izašlo u večernjim novostima baš o tome. Inače, ona nije jedina koja je došla samo zbog tebe i zbog prošlogodišnjih događaja. Malo pre sam upoznao naše ljude iz Novog Zelanda koji su isto prvi put u Australiji. Došli su isključivo zbog tebe i na finale. Da. A teo sam samo da pitam. Ja na ovaj trofej gledam u kontekstu prošlogodišnje drame. Da. I znam da si prolazio kroz najteže trenutke, verovatno u svojoj karijeri, baš u ovo vreme, 2022. Samo me zanima onako, da li si nakon toga mogao da zamisliš sebe u ovom trenutku sa trofejom u rukama? I ovde u Australiji, naravno. Ne mislim na pa uvek sebe zamišljam sa trofejom u rukama kad god imam turnir koji dolazi, pogotovo kad je u pitanju Australija. Mislim, s obzirom na izvanredne nastupe koje sam imao u toku svoje karijere ovde, koji mi uvek ulivaju samopouzdanje i dozvoljavaju mi da mislim da mogu da ponovim to, upravo to isto. I taj moj stav i taj moj pristup je nešto što je mene dovelo do ovih visina, tako da ja to neću menjati, jer neki to zovu možda arogantno, neki to zovu neskromno, ali po meni to je neophodno, prosto da bi se takmičio na najviše mogućem nivou i bio konkurent za ovakve titule i za broj jedan mesto na svetu. Mislim, svaki meč je bitan, sve je važno. Mislim, naravno, Grand Slamovi su Grand Slamovi, to se razumemo, ali opet, evo, mislim, sve što sam postigao na ovim Masters 1000,
turnirima koje sam osvojio više nego bilo ko. Mislim, dokazuje koliko u stvari meni stalo da svaki turnir odigram nekako maksimalno i svaki poraz, nezavisno od kategorije turnira koje ovaj, učestvujem i koje igram, mi je smak sveta. Mislim, jednostavno ja to tako doživljavam zato što sam celog sebe dao u potpunosti, u svakom smislu. Ako se... Rekao si da gledaš ovaj trofej kroz prizmu prošlogodišnjih događaja, naravno da je ova titula još važnija i značajnija upravo zbog toga što sam doživio prošle godine. I ja sam došao u ovu zemlju ove godine, kada su mi otvorili vrata, došao sam sa energijom pozitivnom. Nisam uopšte tražio da u bilo kojem kontekstu imam konflikt sa bilo kim. Ostavio sam događaje od prošlogodišnje iza sebe. Imao sam puno razloga da možda se drugačije ponašam, ali prosto ne vidim gde bi me to odvelo, šta bi mi to dobro donelo. Osjećam da je potrebno da se prašta, da se, mislim, kažu hrišćanski je praštati. Toliko malo se prašta danas, kada bolje razmislim. Jednostavno, želim da sebe uvek podsjećam da, i nekako i da vidim to u svetu oko sebe, da ljudi više razumeju, prihvataju, pokazuju malo više saosećanja i malo više strpljenja u nekim situacijama pre nego što nekoga osude na prvu loptu. A danas mediji, mislim, vi ste svi u toj oblasti, mislim, ja sa vama imam jako korektan odnos, ali nisu baš svi mediji naklonjeni, da kažemo, istraživačkom novinarstvu danas. Više je, ono, kako to zovu danas, clickbait, tako dalje. Znači, što pre da se nešto napiše o nekome, neshvatajući, nesvesno to radići, koliku stvarno štetu prave tom čoveku ili ljudima. I to je upravo ovo što se dešava, što se dešavalo isto i s mojim ocem ovde i ovo prošle godine i tako dalje. Mislim, tolika količina laži i krivih informacija da je to neverovatno nešto. I prosto to toliko se stvori velika lavina da ti ne znaš više šta da radiš, ti ne možeš da reaguješ. To je to toliko veliko da te to proguta prosto. Znaš. I onda jednostavno ono verovatno što je najmudrije da može čovjek da uredi je da pusti, desilo se to što se desilo, idemo dalje. Jednostavno usmeriš svoju pažnju na ono što je najbitnije. Za mene je to, naravno, u profesionalnom smislu, tenis, igranje turnira, dokazivanje istorijski u tenisu, a s druge strane isto i nadam se da služim kao inspiracija i motivacija mladim ljudima, jer je to nešto što je meni veoma bitno. I tenis mi nudi zaista platformu neverovatno. Mislim, ja volim sport svim srcem i zahvalan sam što mogu da budem ovde s vama i da pričam i da imam ovaj trofej pored sebe. Tako da, eto, malo više samo te ljubaznosti, evo, mislim, jako lepo od Tsitsipasa što mi je rekao na terenu, mislim, ja onako, mislim, uvek uživam u tim trenucima, jer na terenu smo kao najveći i najljući mogući protivnici, ali uvek pre ili posle meča mora postoji to poštovanje, ta ljubaznost, to razumevanje jedno za drugog. Tako da, eto, ja se nekako nadam da će malo svet u tom smeru da se promeni, jer kako stvari sada stoje nisu baš najsvetlije. Thank you. Thank you. Thank you.